ultala. Ubio sam je! Matiću. Dobro je. A priča telefon. Halo? Halo. Šta si ovo startao, bro? 3v3. 3v3, zašto će mi sad kas. Kome to lusio me? Tresor. Da, ja sam mrtav. Da. Jebote, desi biš. E, pogodi mi ih, brate, ali... Nema, ima Lucio Tracer, ne možeš... Možda dobije ako sa desnim klikom ubije Lucio. Nema šanse, gledi sad ovo. Ali ne može ovo kad mu ovako skaču po glavi, brate. Pa, to mi ti priča. Ubedio sam ga, da sam ga dobio. Dobro. Ja, vidim Anu. Vidim Genji-a. Genji low. Genji mrtav. Koliko imao sreće? Ne imao sreće. Aaaa! Čekaj. Gde je? Eno ga. Evo ga. Orbovan je, tako da... Nećeš ti da baciš, to je to. Sedi ovde. E, baći te posluši, imam sedna tu i da ćuti. Cele što neće. Nekog sam pogodio što je neće. Me i vidovi imaju, ja mislim koliko sam... Ubrao me od snapolika. Ispod tebe neko cel. NE! Ajde bre, ne možeš da klače to tu 2 na 3 bre. Ne mogu da verujem! Au, bro. Viš šta sam ja uradio? Da, garantujem da će poslednja njihova kombinacija biti... Ova mrtva, a sledeće sam uzao me krije bre. Ne znam gde je, ajno je. Evo ih. To je... To, bravo, bravo. Bravo. E, ja sam ti... Me krije, evo ga gore. Mećiš, oni bukvalno imaju naš. To je to. E, neće da izgubimo. Jeste. Neki miracle shot mora pogodim. To uzmi Reapera, oni će uzmi onu kombinaciju, neće moći da gađaš nikog. E, to već bolje. Nije istalo. Dinkovan, dinar health alo. E, jebaću ga u... Bravo. Oni bi uzeli 3 tanka. A sam usunuo u glavu ovo sve. Ceo levi klik, sad ću samo da ga levi klikujem, razum. To. Aj, zaletimo se na ovog lika. Da. Samo što ne znam gde je. Gore. Evo ti, vidi je sad. Jes. Ne tu da te izbaci s mapi. Uha, sam izdravljeno. Ne znam šta im bi da ne iskoriste isto. Ali dobro, ovo su nam poklonili. Jej! Sad ćeš da vidiš šta sam uradio zapravo. E, da. Ovde sam u stub, evo vidiš to. Nije registrovo, i onda sam ovde ih preskočio. Bupno ih. I Ana me udarila pesnicu. E, bilo ekstra. Ne znam, slučajno stisnu Q. Dok nađeš, jel ti on nestane, ti onaj cancel gore. No. A ti ovo startovao, ja gledam vatru. Šta je startovao? Startovao 4 na 4. Uuu. Aaaa! Ovo mu udario. Mamu joj! Imaju faru, to ćeš morati da pomoći. Ne znam gde je, nisam je video. To jest, ubila me je. Evo je, čuje mi. Evo je, ubila me. No, ovo ćemo možda da izgubim. Ma da ja ću izgubim.
Izgubit ćemo kad je njih šest ovdje na meni mnogi. Ajde, što me ne respawnuje? A H, brate, kako, kako H? Nije H, nije H. Space look. Pazi, pazi, pazi. A, brat. U! Ne, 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 ne! Jao, ako si... Ajde, gurajte, to izgurali jas. Ne! Si ubio? Ne, ovaj... Jesam. Nisam ja, tačno. Bacu svoj ulti ovako, odlično. Nikad bolje. Ej, da, treba da uđemo... Uuu, ne, ne, ne. Bravo. Sam ja nju posrao. Da. Bravo, bravo, hvala. I tebe. Ile, ultale, ultale. Uuu, ubio sam je! Bravo. Uuuuhu! Ne. Pazi, ulto dum... Da, da, da. Boom. Bože, gdje ćeš u mene jebat? Pazi, fara iza. Vidi ovu debilku. Da, bog, posljednji ulti je bio život. NE! Da, ima zlatno ovo, brate. I on igra faru ovdje. Mrš. Tu su, tu su dole, tu su dole. Uuu. Ne. Dupi smrtav. To, to. To, bre. Ajmo sada. Evo su, svi su unutra ovdje. Para hitova na lov. Samo sakaj blac. Eno je. Ne, uleteli su svi ovdje i... Ovo je kako da se porađaš, bre. Ovo što nam jebo Kevu Reaper, bre. Jaoj, ovo je gusto baš. Zatvori me, zatvori me! Tako ovo je bacao grotka po mapu. Jao, Fara je, Fara je jako nisto. Ne. Ne, još jednom da nas ubiju i ja se... Ja, mene će da ubiju, garant. Mene, mene su ubili. Aaaa, smor. A čekaj, koliko je bilo ovo? Pa 30-28. Ne, seri, a da sam ih ja ubio dvojicu, a jebi. Jao... Evo ovdje kad sam je... Aaaa, kako sam je skinuo. Jaaa...